Mladenovac 2007. Ekipa neuništiva. Jordan, Gangsta, Šami, MC Če. Svi zajedno. Jebeš vaše priče, jebeš sve to. Prozivate nas, ali vi ste samo dno. Pričate priče, a sve je providno. A kad vas sretnemo, biće gotovo. Biće gotovo jer dosta iseravanja. Došla je ekipa, biće ismejavanja u mozak karanja i verbalna šamaranja. Kada upadnemo, nestaju pretvaranja. Mi smo ekipa i svačije mašte. Kad uđemo u pička, hode pola bašte. Pičke ste bili, pičke ste i ostali. Zbog ulice i gudrevi takvi ste postali. Ajde brate reci, sada ko si ti? Ako smeš sada sa nama ostani, da popričaš sa nama, da shvatiš ko smo mi, jer mi nismo ti, tatini sinovi. Ako si mudo, ti se sada predstavi, ili ćeš završiti na popravnoj nastavi. A kada nešto naučiš, na bitu s nama ostani. Jebeš vaše priče, jebeš sve to. Prozivate nas, ali vi ste samo dno. Pričate priče, a sve je providno. A kada vas sretnemo, bit će gotovo. Interventna DNK nove generacija. Zajebi taj fazon, za naš ne važi racija. Kad uleti murija, postajete miševi. Zato i vaše rime jesu teški kliševi. Ova ekipa polako osvaja scenu. Prozivaš nas brate, mrtav si u trenu. Zato kad kidamo, miče se degenu, ja. Prvi put na sceni, to nije problem meni. Ako se kači sa mnom nastaju problemi. Ako smeš kreni na moj tim i mene. Samo pomisli, sjebačem sa sebe. Ne želim da smaram, ali ipak smo mi najjači. Ekipa neuništiva, ostaje na traci. Juče si me pljuvao, a sad sam ti na majci. Jebeš vaše priče, jebeš sve to. Prozivate nas, ali vi ste samo dno. Pričate priče, a sve je providno. A kada vas sretnemo, bit će gotovo. Jebeš vaše priče, jebeš sve to. Prozivate nas, ali vi ste samo dno. Pričate priče, a sve je providno. A kada vas sretnemo, bit će gotovo. Yeah, MC Če, Gangsta, Škemi, Jordan, House Production, Miloš Vlajnić, yeah. Pozdrav za interventnu, yeah, 2007.